Zdravo svima, dobrodošli u najnoviju epizodu podcasta Tampon Zona. Završili smo naš serijal o akušerskom nasilju i sada se vraćamo na neke druge teme i na nove sagovornice. U današnjoj epizodi pričamo o zvezdama vodiljama, o osnaživanju motivaciji, ali i o tome šta sve podrazumeva koncept brige o sebi. O svemu ovome razgovarat ću sa glumicom i voditeljkom Ninom Seničar. Kao što sam najavila, sa mnom danas u studiju je Nina Seničar. Nina, dobrodošla. Hvala, bolje vas našla. I hvala ti što si došla u petak, u pet, po kiši, kao toliko je izazova bilo da dođeš i došla si od u jednom komadu, tako da hvala ti. Naravno. Videla sam da tu si zato što je serija krenula da se emituje, koju si snimila. Tako je. Koliko si je snimala, ovde si je snimala, ovo je, mislim, prvi put posle dužeg da nešto ovde si snimala zapravo, nešto i ovako veliko i seriju, kad si snimala, kakvi su ti utisci? Serija Popadija krenula je svakog petka u 10 časova, 15 epizoda, znači tu negde do marta ćemo da se emitujemo. Snimali smo maj, juni, juli u Srbiji, tu blizu Beograda, u Velikoj i Maloj Moštanici. Dugo nisam radila ništa u Srbiji, onako baš sam jako srećna što sam bila deo ove ekipe. Kada sam pročitala scenariju, mislim da su mi poslali prve tri epizode, bila sam u fazonu, ja moram da radim ovu audiciju, ovo je uloga za mene, ovo je serija koju želim da radim, uopšte ne zanimaju me uslovi i okolnosti, ništa, i onako obe ručke sam prihvatila kada su mi rekli da im se svidala moja audicija, tako da jako sam srećna i mislim da će publika vremenom jako da zavolim Desu koju ja tumačim, kao i Mikija, njenog muža, koji tumači moj dragi kolega. Meni si do naglasak to kad sam čula odmah, pošto sam ja dole i onda da, čim čujem, ja sam iz Jagodine rodom, da. I super mi je da čujem zapravo da i tako neke, mislim, stvari koje se emituju i na javnom servisu i na tako nekim kanalima, zapravo da decentralizujemo malo pristup svim tim temama. Naravno. I da ima i toga. I naravno imali smo momke iz Nikolu iz Geto Kruševca, koji su autentičan, oni su bili zadrženi za autentičnost, ne samo za to, ali pre svega za šalu i za humor i za odličan atmosferu na setu, ali i za autentičnost tog naglaska, kao i Suzana Lukić, ona isto iz Kruševca, tako da imali smo zaista originalne, što bi se reklo. Ti bilo teško da se prešaltaš? Ja nemam, moj lik nema taj akcenat. Desa je sa Dorčula, što je meni isto bilo jako teško. Ja sam iz Novog Sada, ja otežem kad god mi se pruži prilika. Tako da sam morala stalno se jako koncentrišim i sigurno sam da u par momenta moj naglasak izađe. Da, ona zapravo dolazi sa Dorčula u tu sredinu. Ona u stvari dolazi iz Amerike, ona je bila top model u Njujorku, svetska žena, ovo ono, i onda igram slučaja završi u Srbiji, da sad puno ne otkrivam, tek je počelo, ali je poreklom sa Dorčula, tako da sam morala da imam koliko toliko taj neki beogradski akcent. Meni je super što je, nisam stigla puno još da pogledam, ali mi je super što se konačno pojavilo nešto i ovo je zabavno, jer kao mislim da nam stvarno manjka takvog sadržaja, a da je humor jako važan. Ne znam koliko je tebi prijalo da radiš eto na jednoj takvoj seriji. Pa znaš kako, ja kao glumica više volim dramu i da gledam i da glumim u drami. Ali zato je ovo za mene bio još jedan, još veći izazov. Mislim da ovo je izazovnije dosta, da. I ovo je jedan, malo podsjeća na američki sitcom u smislu formata, kao recimo ako si gledala Modern Family, znači brzo idu scene i onda u jednom momentu se ruši četvrti zid između publike i glumca i glumac direktno u kameru kao da ga neko intervjuješ i govori, komentariše šta se desilo u prethodnim scenama. I to je onako vrlo zanimljivo, vrlo izazovno i sa glumačke strane i nije prvi put ovako nešto gledam u Srbiji, nije sapunica, nije neka hiperprodukcija, sada toga ima dosta, tako da vrlo je zanimljivo, jako mi je drago što se to publici, što već su dobro reagovali na prve epizode. Super, ono što meni, ja sad kad sam se malo pripremala za intervju i to i kad sam pokušala da istražim te tvoje glumačke uloge, zanima me uopšte u kom trenutku si se ti okrenula ka glumi, jer znam da si završila ekonomski fakultet, je li tako? Jeste, ja sam završila financije i radila sam postdiplomske studije iz ekonomije, menadžmenta u kulturi i medijima. Moj neki san kad sam bila recimo u srednjoj školi je bio da radim u marketinškoj kompaniji. Ja sam htela da kreiram reklame, da pravim reklame, to mi se delovalo jako kreativno, a opet s druge strane i vrlo
profesionalno vrlo ozbiljan posao. Međutim, ja sam ceo život bavila glumom. Kao klinka sam bila u pozorištu Sonja Marinković u Novom Sadu, to je kao dečija škola glume. Bila sam tu nekoj dramskoj sekciji, mi smo putovali po festivalima širom Evrope. To je uvek bilo u mom životu, ali nikada nisam mislila da će to da bude moja profesija. Ja dolazim iz dosta ozbiljne familije, profesori, doktori, tako da nekako mi daleko toga da bi oni meni to zabranili, ali jednostavno meni to nikad nije palo na pamet. Čak jedan od mojih najboljih drugarica srednje škole je upisala akademiju u Beogradu i meni nikad nije palo na pamet da eto možda ja upišem akademiju. To se desilo tek malo kasnije. Više si kao radila zato što voliš i tu si se negde pronašla, da. I to je kao vjerojatno bio neki hobi koji te ispunjava. Jeste. I onda valjda sam malo, kada sam počela da radim u Italiji, to igram slučaja završila ispred kamera i tako to, nekako sam shvatila, valjda sam sazrela, možda sam stekla dovoljno hrabrosti da sebi priznam da ja u stvari želim tim da se bavim, i sećam se, baš je bio moment kada sam trebala da dobijem neki internship, neki staž u jednoj banci velikoj u Londonu i onda bi moja karijera krenula popolno drugim smerom i ja sam tog momenta, valjda kada sam bila pod pritiskom, donela odluku da u stvari ja želim da predam život za sada ispred kamere, a nikad se ne zna, možda nekad iz... Ko zna, kao neka autorka ili rediteljka, da. Ono što sam isto naišla na podatak i baš sam se... Nisam mogla da se setim te epizode, videla sam da si se pojavljivala u Better Things seriji. Aha. Je li moguće to? Koja je to sezona? Ja ne mogu da verim da mi je to promaklo. Ja obožavam tu seriju, meni je ta serija ono... Jedno nešto najbolje što sam pogledala, mislim, u poslednje vreme. Jeste, Better Things isto i moja nominih serija i Pamela, ova glavna glumica koja je kreirala i sve, ona je fenomenalna i jedan divan lik. Jesi imala prilike da upoznaš? Ja sam s njom snimala i sa njenom ćerkom i ona je fenomenalna. To se desilo tako što sam ja bila sam trudna, bila sam tada u 9. mesecu trudnoći. Ja sam toliko želela da radim, toliko mi je falilo da snimam, da budem na setu i pojavila se ta mala uloga žene koja je jako trudna, koja vežba u teretani i nešto, ona sad tamo nešto sa njima priča, ovo ono, i moja agentica je bila u fazonu, ovo je jako mala uloga, ja inače te nikad ne bih rekla da odeš na audiciju za ovo, ali znam koliko želiš da radiš, znam koliko voliš Better Things. I ja sam otišla na audiciju i dobila sam tu ulogu i imala sam priliku da par dana snimam sa cijelom ekipom i mislim, bukvalno sam se porodila nedelju dana posle, tako da imam zabeleženo kako sam izgledala u 9. mesecu trudnoće u teretani. Da, ti si zapravo bila trudna u tom. Ja sam mislila da si samo glumila trudnicu, ti si tad stvarno bila u 9. mesecu trudnoće. Da. Meni je ta serija genijalna zato što baš govori o majčinstvu na neki realan način, bez cenzure, nekako i pripremite na neke probleme koje sad dolaze, obe imamo to male ćerke. Šta ti misliš, koliko je važno da u pop kulturi, zapravo u filmovima, imamo takav jedan pristup majčinstvu koji nekako, vidim, sve češće svedočimo nekim serijama, sad ova je možda krenula, ali ima ih sad par već, ja mislim. Da, pa jako je bitno da se priča o svemu vezanom za majčinstvo. Mi smo odrasli sa tim kao kako je divno kad si mama i tako je divno kad si trudna i sve to divno, to ništa nije divno. Mislim, biti trudan uopšte nije dobar osjećaj, da se razumemo. Ja, ko mi kaže da voli da je, kad je bila trudna, ja joj ne verujem. Cijelo tijelo ti se menja, luda si, imaš hormone koje jure levo desno, ne znaš šta se dešava, pogotovo kad je prva trudnoća i uplašena si i nekako ti staje život, puno stvari više ne možeš da radiš, i okolina, ima toliko stvari o kojima žene ne pričaju, u kojima treba da se priča i ovako, tipa nas dve na ovom podcastu, i u serijama i filmovima i u knjigama i u svakodnevnom životu. Svi ti neki tabuji o trudnoći i o majčinstvu su meni onako potpuno strašniji od toga da recimo kako je to, od te neke osude ako neka žena ako recimo ne doji ili ta neka preporođena i postporođena depresija kroz koju žene prolaze ili čak i gubitak bebe, koliko žena izgubi dete i o tome se uopšte ne priča. Onda ako neko zaista, kad neko izgubi dete, misli da je ona to jedina, u stvari samo niko nije rekao da još i 90% žena lupam. I sad kad su krenule, kad su žene malo osnažila, progovaraju o tome, vidiš koliko je to zapravo često, a žene su mislile da su jedini, da su neki usamljeni slučajevi i često čak tražili krivicu u sebi za tako nešto što im se desilo. To sve treba normalizovati, jer to je sve zaista normalno i ne bi trebalo da bude u 2022. godini tabu da se o tome priča. Da, i
isto ta osuda takmičenja među mamama, isto ne znam sad koliko je to sad u Americi gde živiš trenutno prisutno, ali ovde je to postao baš jedan fenomen koji se onako iskristalisao kao prisutan. Da, verujem. Pa svugde. To ja se trudim da nikad ne upadam u tu zamku. Ali znam da to postoji i svaka zemlja ima neki svoj način na koji se to predstavlja. Da, od nekih saveta tih babskih, šta treba, šta ne treba da radiš kad si trudan, neke stvari koje su zaista korisne, daleko od toga, ali neke koje su neke popune stvari iz prošlosti. Do toga, recimo, u nekim zemljama dete treba da spava na stomaku, u nekim na leđima. Yes. Ima toliko, svako ima ti da neki savet i to nekako onako može da bude malo overwhelming, što bi rekli. Jest, da. No. I ja svim svojim drugaricama koje su trenutno trudne ili prolaze kroz to nešto, uvek kažem da će ti milion saveta, slušaj svoje telo, slušaj svoju intuiciju, jer ti si ta koja nosi to dete ili koja je donala na svet to dete. Jeste. Hajde, sad spomenula si knjige, pa možda treba da pređemo na to. Ja sam se stvarno iznenadila kad sam u knjižari videla da si ti autorka jedne knjige za decu. I pročitala sam je i onda sam shvatila i malo pre sam ti to rekla da to nije knjiga samo za decu, već je to jedna univerzalna priča o traženju sebe, o snaživanju i sticanju samopouzdanja da se bavimo nečim čime želimo da se bavimo. Kako si uopšte sela i rešila, sad ću napišem baš knjigu za decu, zašto ti je to bilo važno? Postojalo više razloga, najveći razlog naravno je moja ćerka, jer ona sad napunila 3 godine i ja njoj svako večer pred spavanje čitam neke knjige, da li na srpskom, da li na engleskom, nebitno. I nekako meni se javila mi se, žela sam da njoj i svoj drugoj deci prenesem neku poruku tog nekog ohrabrenja. Znači, nije bilo kao ja hoću da napišem knjigu, šta da napišem, nego je bilo ja hoću da prenesem tačno tu poruku kako da je na najbolji način prenesem. I tako je došlo do toga da napišem knjigu, jer mi to delovalo kao najbolji način za to godište. I polako sam onda sela i tako napisala knjigu, napravila sam veliko istraživanje, razne ilustratore sam pogledala, zaista desetine ilustratora iz cijele Evrope. Ovo je super, ja čak imam njegovu neku Devojčica i Meda, čini mi se da je crtao, da je prepoznala sam stil i onda sam proverila da vidim i to je taj čovjek. Da, Vane Kosturanov iz Makedonije, on je, ja sam bila oduševljena njegovim ilustracijama i kontaktirala sam ga i preko Lagune kada sam sa njima napravila dogovor i on je bio ono hoću, jako mi se sviđa, ali imam zauzet sam naravno 1 godinu dana otprilike. Ja sam rekla, ne, ja ću te čekati 1 godinu dana, čekat ću te 10 godina ako treba, meni nije bitno kada ja želim da ti ilustruješ moju knjigu. I on je od prve, obično vi kao popričate malo, upoznate se, to smo mi sve preko Zuma radili i onda ti oni pošalju ilustratori neku ideju i onda sad se vi tu nekako dogovarate. On je od prvog momenta, prvi put kad mi je poslao ilustracije, ja sam rekla to je to. Znači odmah smo se shvatili. Tačno za ono što sam ja imala u glavi, on stavio u te ilustracije. Da, i posle sam dosta razmišljala koliko, znaš, kad smo i mi bila devojčice, po kasnije tinejdžerke, naročito na primjer i taj tinejdžerski period, ja se sećam da sam ja čitala taj dnevnik Adriana Mola, ne znam, to su uglavnom bile stvarno neki muški protagonisti, znam da sam jedva čekala da se pojavi neka devojčica bilo gde sa kojom mogu da se identifikujem ili bilo šta, i mislim da je zato isto važno što su tvoje junakinje. Njih 3, je li tako, koje nećemo puno da otkrivamo, ali da, možemo, da, koje žele da se bave nekim zanimanjima koje nisu možda stereotipno ženska. Šta ti misliš, koliko je važno u tom periodu zapravo u njima gajiti to samopouzdanje i zapravo im pokazati da stvarno mogu da budu šta žele? Pa, ta poruka da uz dovoljno rada i truda možeš da postigneš šta god poželiš, je meni zaista jako, jako bitna, ako ne i najbitnija u odrastanju moje ćerke, a mislim da je to jako bitno za svu decu, i za ne samo decu, i za tinejdžere, pa i za odrasle ljude. Mi smo odrasli u nekim, ja, ti si mlađa mene, u nekim 90-ima kada se bukvalno preživljavalo i nekako nismo mogli da sanjamo neke velike snove. Nekoj tamo devojčici, lupam ja, ako sam 95. imala 10 godina, ne, u stvari, ja sam se rodila 95. Ako sam 95 imala 10 godina, ja u sred rata 95. nisam mogla da sanjam da ću jednog dana da idem da vozim space shuttle koji ide na Mars, nego sam razmišljala da li ćemo imati
da li ćemo možda moći da odemo na more, da li ćemo možda biti bezbedno, da li ćemo možda moći da dađemo iz zemlje, da li će biti benzina. Jednostavno, koliko god tebe roditelji pokušavali zaštite, ti si u toj nekoj realnosti, ti živiš, tako da odrasteš. I svi mi koji smo rođeni između, ne znam, pa ne znam, već od 80. pa nadalje, smo nekako imali te neke, da kažem, ne traume, ali nekako, stalno nekako... Neka ograničenja. Neka ograničenja. Ja sećam kad sam htjela da idem u Italiju da studiram, kada sam dobila stipendiju, ja nisam mogla da dobijem vizu, da odem da položim ispit za prijemni za fakultet. Ja, mi smo morali da spavamo u vrećama za spavanje ispred ambasade, da budemo u 6. tamo kada otvore, da prvi jurimo unutra. To je nešto što, kroz što neko dete ne bi trebalo da prolazi. I onda nekako mislim da smo se tu nekako izgubili u tome da zaista je sve moguće i sve je dostižno. I sada ako jedna devojčica koja ovo pročita sa 5 godina, posle sa 10 kaže ja hoću da vozim avion, ja hoću da budem pilot, odnosno pilotkinja, hajde da vidimo koji su koraci da ja do toga dođem. To je moj san. A ne da bude to je nemoguće. Nađi posao, što bi rekli naši roditelji, pravi posao, znači nešto od 9 do 5, da dobiješ sigurnu platu, makar to bio neki minimalac. I onda je meni nekako to, da ne izgubimo, da sanjamo te neke snove, ali ne samo da ih sanjamo, nego zaista radimo na njima korak po korak i uz takav pristup mislim da je stvarno sve moguće. Šta misliš, koliko su štetne, ja sad isto to, pošto imam ćerku, pa vidim to malo jasnije, koliko su tih najranijih dana prisutne te neke rodne podele? Znaš, ovo je za dečake, ovo je za devojčice. Pa samim tim, prvi, kad uđeš u prodavnicu dečje garderobe, prvo što te pitaju, je li za dečaka ili za devojčicu? Ne kao koju boju voli ili da li tražite patike ili cipele, nego to. Odmah ta klasifikacija neka i dalje je prisutna. Šta misliš, koliko je to štetno i kako to da razbijem? Pa to potiče iz onih starih, mislim, iz prošlosti kada su žene ostale kući, kuvale, čistile, muškarci radili. Mislim da se to sve polako menja i mislim da to možemo svojim primjerom da učimo svoju decu, u smislu da mama je uspešna, ima karijeru. To kao devojčica u roza boju, dečaci u plavu, vidiš, moja knjiga je plave boje, nije slučajno. Mislim, to ima sve nekako, ali mislim da se to polako nekako menja, ali jako mi bitna poruka knjige bila to što smo rekli, znači da dovoljno radi i truda možeš da postaneš što god poželiš, ali da dam deci nešto zašto mogu da se vežu kada im fali samopouzdanja. Ja sam izabrala zvezdu, jer svako od nas... Da, sad sam htjela ti kažem kako sam ja tu zvezdu baš videla, to je to samopouzdanje. Baš mi je drago, da. Ali to zaista može da bude bilo šta i bilo ko. To može da bude neki otac, majka, baka, učiteljica, drugarica, a može da bude zvezda, a može da bude neki predmet. Ja recimo kad sam bila mala, odrasla sam sa plišanim medom, s kojim ja i dan danas mi je bukvalno u krevetu, ja njega, to mi je najbitnija stvar koju posjedujem, najvrednija stvar koju posjedujem, i on je meni bio taj neko kome plačem, u koga se pričam u priče, tako je poveran, koji mi daje neko samopouzdanje. A ovo je nešto univerzalno što svaka devojčica, svako dete, svako od nas u nekom momentu kad nema previše smoga ili magle, može da vidi na nebu. Kakve su reakcije? Jesu ti pisale mame, prijatelji? Ti nisi bila tu valjda kad je izašla knjiga, to sam ispratila da nisi mogla, ljudi su pre kupili knjigu nego što si je ti držala u rukama. Da. Kako ti je bilo da posmetraš to sa strane, kako ti je bilo da primaš sve te komentare i da shvatiš koliko je zapravo važno da imamo ovako nešto? Ja, jako mi je bilo drago, zato što vidiš, knjiga nije komercijalna u onom nekom... Nekako nisu ni ilustracije komercijalne, jednostavno malo je drugačije i iskreno ti kažem, nisam znala kako će ljudi da reaguju, i strašno mi je drago, najmiljeniji komentar mi je koji sam dobila od mnogo roditelja, i ti je to prvo što si mi rekla, je kad mi roditelji kažu, znaš kako, super za decu, ali meni je dala neko inspiraciju. Ja sam kao uzela, čitam i kao ček da završim do kraja. Mislim, baš to onako ostavi sa nekom pozitivnom emocijom i sa željom da baš to, da radiš, da bi dobio nešto što želiš i da se krećeš u tom smeru. Šta je tebi bila neka zvezda vodilja dok si ti odrastala? Eto, šta je tebi davalo to samopouzdanje, osim med? Da, med. Pa ja mislim da sam nekako prirodno imam dosta samopouzdanja, nikad mi to baš nije jako falilo. Mislim da je meni strašno, moj karakter jako izgradio sport. Ja sam se od 5. godine bavila konjičkim, prepravanskim jahanjem, konjičkim sportom, i bukvalno sam, da kažem, odrasla u štali. Mislim, iako sam ja iz Novog Sada, ja sam svaki dan išla van grada
štalu i tamo sam trenirala jahanje. To je onako jedan vrlo ozbiljan sport, ja sam to radila na ozbiljnom nivou i ta odgovornost prema konjima, prema uopšte ceo taj ambijent tamo je mene zaista izgradio. Ja sam od 5. do 18. godine svaki dan provodila tamo na takmičenjima i zbog toga sam postala strašno i samostalna, nezavisna i borbena, kompetitivna, ambiciozna, tako da za mene je to bio kao neki eto spas i tu sam i preplakala i naučila svašta i sve neke najbitnije lekcije iz tog nekog perioda života su mi i sa te strane, iz tog sporta. Ove, tako da za mene je bilo to. E sad to može da bude nešto što čovjek, što dete ponese iz kuće, može da bude neki sport, može da bude muzika, gluma, neka druga aktivnost, ima tu gomila načina. Bitno je, mislim da se to prepozna, jer postoje deca koji nemaju to samopouzdanje i onda njima ne ubijati to malo samopouzdanje što imaju, nego ga inspirisati da rasti, da izalivati na neki način. Da. Ti si u Italiji radila kao voditeljka dosta dugo. Kako ti je bilo to iskustvo? Jer znamo da, mislim, ja eto sad već sam kao skoro 10 godina u medijima, da ta industrija zna da bude poprilično surova. Kako je to u Italiji? Naročito ako radiš na televiziji, ako si neko lice, reprezentarka ili šta već. Kako ti je bilo tad u tom trenutku? Da li ti se dešava, ono što se meni, na primjer, nekad dešava, sad retroaktivno shvatam neke stvari koje su se dešavale, a da ih u tom trenutku nisam prepoznavala. Kako je tvoje iskustvo bilo dok si radila kao voditelj? Pa da, ja sam, dok se to sve dešavalo, ja sam nekako zaista uživala u svemu tome i kao što ti kažeš, tek posle kada sam malo sazrela sam shvatila kako su neke stvari u stvari bile možda malo onako, ne baš, ne bih sad ponovila, daleko od toga da me nešto sramota, ne, dalje. Apsolutno ne, ali za te godine je to bilo fenomenalno i imala sam sreću da sam onako, ja sam imala neko svoje društvo sa fakulteta, to mi je bio onako neki posao, nekako nikad nisam 100% ušla u taj svet skroz u kom možeš jako lako da se izgubiš, pogotovo kada si mlad i kada te ponese i slava i počneš jako lepo i da zarađuješ. Ja sam radila na televiziju u doba zlatno doba italijanske televizije, kada se jako lepo zarađivalo i kada si bio na televiziji si tamo bio kao bog, mislim to je stvarno bilo onako sve zaista prelepo. Ja sam iz toga jako puno naučila i daleko toga da sad se nikad ne bih vratila na italijansku televiziju, ali sam prepoznala neke stvari koje su meni jako smetale. Italija je jedna jako seksistička zemlja, tamo je žena uvek u funkciji muškarca, uvek to je neki stariji čovek sa nekom mladom, oskudno obučenom devojkom. Čak i kada je ta devojka više nije ni devojka, kada je malo starija i zrelija, kada već ima uspešnu karijeru, opet je tu uvek neka razlika, uvek ti imaš 30, on 60, uvek je to neka... Nekako mi je uvek to bilo nekako neki malo... Neki veliki disbalans, da. Da, i uvek su to neke šale baš na račun žene. Uvek mi je nekako... I tek sam posle shvatila u stvari koliko to meni smeta. Pa baš to. Ja u tom trenutku isto, mislim, nije baš identično, ali slične stvari. U tom trenutku nisam prepoznala da mi je neprijatno, znaš, kad svedočiš tim stvarima, da, nego tek posle nekako osvestiš, da, a tad si u fazonu hi-hi-hi-ha-ha-ha i kao mala te sramota, iako nisi ti kriva što neko zbije takve šale, nego tebi kao bude neprijatno, da, a tek posle osvestiš šta tu zapravo škripi i ne treba da se radi. Meni su stalno govorili kada sam počela karijeru, ti imaš jako oštre crte lica, to tad nije bilo moderno, sad jeste. Da je to bilo kao, i kao moraš stalno da se smeš, moraš stalno da si nekako blaž, tim blaženim pogledom, inače ćeš kao uplašiti ljude, mislim na ljude, nego muškarce. Meni to je bilo onako baš jako čudno, zato što, mislim, zašto bi se smela ako mi nešto nije smešno, zašto bi se kliberila ako pričamo nečemu ozbiljnom, nikak mi to nije bilo jasno. I tek sada u stvari shvatam koliko je to bilo, koliko su to bili loši savjeti i koliko je to sve bilo nekako namešteno za... Ali bilo je i normalizovano, da ti pomisliš da je to potpuno neki ok, dobronamerni savjet. Da, jeste. Upakovan, tako čini mi se. Da, ali dobro, mene jeste Italija mnogo ublažila, ja sam postala mnogo ekspresivnija, evo i pričam sa rukama konstantno, ja sam povukla neke stvari iz Italije koje će meni ostati za uvek i drago mi je zbog toga, ali definitivno kad pogledaš onako veliku sliku, tamo i dalje postoje ozbiljni problemi u odnosima. Da, nisam znala da su oni toliko i desničarski nastrojeni i to, i sad je ova premijerka što su dobili je valjda baš... Da. Onako ima dosta kritične stavove ka
puno tema. Da. I čudi me nekako da se to tamo ne menja, da se sporo menja zapravo. Da, pa da, i mene isto čudi. Mislim, manje sam prisutna sad tamo i u medijima i manje idem u Italiju poslovno, tako da malo sam ispala iz te neke, ali vidim i dalje to postoji. To, pa to je, Italija što toga tiče zaista, koliko je divna sa drugih strana, oni imaju taj dosta veliki problem. Biti žena je onako, ako stojiš u nekom svom mestu i slatka si i smeškaš se, super je, ali ako si usput i pametna, obrazovana, imaš neko ozbiljno mišljenje o nečemu, to postaje problem. Da, mene, kad sam istražila za ovaj intervju, to gomila naslova to. Prelepa Nina, to i jesi prelepa, znači to stoji, ali me nerviralo što kao nema toliko intervju o knjizi, nema, jel tebi to smetalo, kako su mediji naklonjeni, kako se ti nosiš tim odnosi medija prema tebi? Pa ja uvek sam imala lep odnos sa medijima, zato što ja znam, nemam velike očekivanja. Mm. Često mi se desi da mi pošalju novinari pitanja i da sam ja fazno, da li je moguće da me ovo pitate, pored svega što možete da me pitate, pa na neki jako suptilan način. Možda kažem, evo, odgovorit ću ovih 10 što se postavlja, ajde pitajte me još ova dva, pa im bukvalno ja napišem pitanja ili tako nešto na neki malo suptilan način, ali ljudi nemaju... Novinarski posao je jako postao čudan, svako može da bude novinar, jako je površan, jako malo ljudi se zaista sprema za intervjue, jako malo ljudi se i o čemu raspita, gledaju isključivo te neke skandalozne naslove, dešava mi se milion puta da napravim jako lep intervju s nekim i da onda naslov nema veze sa intervjuom. To je postalo normalna praksa, izgleda. To je bukvalno normalno. Čak sam primetila i kod nekih poznatih ličnosti da kao drago im je što su dali taj intervju, jer je intervju dobar u biti i šeruju ga, ali kao uz disclaimer, ali naslov kao izgleda ovako mora. Kao mora da se izvuče iz konteksta, da to bude nešto bombastično i u najviše slučaje nešto što nema veze sa samim intervjuom. Da, meni se dešavalo i tokom promovisanja serije da uradim ceo intervju o seriji i jedno pitanje nekako provuku nešto vezano, čak ni privatan život, nego pogleda nešto, neko mišljenje o nečemu i da bukvalno intervju bude samo o tome, da se uopšte ne spomene serija ili knjiga ili o čemu već pričamo u tom momentu. Tako da, to je onako, pa to je deo. Da, nekako si naučila da se nosiš sa tim. Da. Ali definitivno, mislim, postaju sve površniji mediji i naročito to. Mislim, slika žene u medijima u Srbiji inače je takva da naginjemo se mi sad nekim koricima malo napred, ali uglavnom su i dalje žene u tim nekim perifernim oblastima u medijima, u zabavi, domaćinstvu i ne znam nije šta, kao relevantne sagovornice se baš retko pozivaju. Da, jeste, da. Slažem se, ali nadam se da ćemo to uspeti nekako da promenimo. Da. Polako. Jedna od stvari isto koje mislim da zaslužuje da se možda najglasnije priča, a u kojima ti učestvuješ, jeste kampanja koju si pokrenula u februaru ove godine, je li tako? Tad je bila, tad je Ja brinem o sebi, koja za cilj ima podizanje svesti o prevenciji raka grlića materice. Kako i zašto si je pokrenula, nastavljaš dalje borbu, dakle nisi stala, ideš dalje sa tom misijom, zašto ti je ona važna, zašto si to prepoznala kao nešto važno, čime želiš da se baviš i zašto želiš glasno da se založiš? Pa, ja dugo godina radila sam i u Italiji sa ženama koje su bile žrtve nasilja, putovala sam u Afganistan, provela sam nekoliko nedelja u Kabulu, radila sam sa ženom imigrantima. Mislim, mene to od uvek jako zanimalo, ali ovo je onako jedan možda najličniji razlog. Ja sam prošle godine izgubila mamu zbog raka grlića materice, i ja tražila sam neki smisao u svemu tome, naravno smisao čovek ne može da nađe u takvim momentima, ali posle par meseci sam nekako sebi dala zadatak da ako mogu da jednoj ženi zaustavim, odnosno da spasim, po znacima navoda, jednu ženu, nečiju majku, baku ili bilo šta, da će to meni jako puno značiti, jer sam tokom te bolesti njene jako puno naučila o svemu tome i tu zaista neke statistike su poražavajuće, pogotovo u Srbiji. Mi recimo i dalje nemamo u Srbiji obavezan screening raka grlića materice, on postoji za grudi, a to u ostatku sveta je skoro svugde obavezno, posle nekih određenih godina.
mi imamo jako velik procenat, 20%, oko 20%, mislim, to se stalno menja, sad govorim lako otprilike, i 7% je smrtnost, mislim, to je zaista ogromna cifra za ragalića materice, koji inače vrlo lako uočljiv, vrlo izlečiv. Taj test, taj papa test je, to traje par minuta, bezbolno je, nije skup, mnogo je skuplje raditi mamografiju nego raditi papa test. Tako da to je onako nešto, čim, ja sam se zaista zaprepastila kada sam videla te cifre i te podatke, i dugo sam razmišljala kako ja mogu da pomognem. Ja nisam neka institucija, nisam lekar, i u februaru sam rešila da bukvalno ja lično zovem ginekološke ordinacije i po preporuci prijateljica. Znači, ja idem u ovo, oni su super, evo ti broj zove. I onda sam ja zvala, dobar dan, Nina Sedničar ovde, ja radim to i to, da li bi svi mani mogli da poklonite 5 papa testova ili 10, nebitno. I svako od njih je zaista bio raspoložen da ukoliko su u mogućnosti da poklone neki broj testova. Zamolila sam momke iz Novog Sada da mi naprave sajt, i tu su mi zaista vrlo brzo organizovali i mediji su me podržali. Eto, s te strane stalno hvala im, i mi smo bukvalno oko 10 sekundi od mog prvog pojavljivanja na televiziji su nestali svi ti besplatni pregledi, ali daleko, za strane ti besplatni pregledi puno se o tome pričalo. I jer jednostavno žene nemaju naviku, znači mi svi imamo... Šta misliš da je problem? Zašto ne odlaze žene na pregled? Ja stvarno ne znam, znam da ne mogu da mi kažu da su pare problem, pošto pre svega mogu da odu državno, znam da je komplikovano i da je, nije to baš najlakše, ali u svakoj zemlji je, taj proces takav. Ne kažem, kod nas je sigurno verovatno još komplikovanije, ali postoji i besplatan je i može. Drugo, postoje naravno gomila privatnih ordinacija. Jedan papa test košta koliko i jedan manikir. Znači, svaka žena koju ja poznajem ima savršen manikir i kosu. Ako jedan mesec preskočite manikir, a odete u urade pregled, sebi ste učinili ogromnu uslugu. Ne samo sebi, nego vašoj deci, vašim roditeljima, jer kroz tako nešto niko ne treba da prođe u vašoj familiji ukoliko se vi razbolite. Znači, ta kampanja je bila u fazonu povedi drugaricu, mamu, tetku, komšinicu. Da, to je super pristup, da. Zapravo. Da... I toliko puno žena mi je slalo slike kako su išle sa mamom. Slali su mi slike iz ordinacija doktorice sa ženama. Nekako su se sve spojile, uklopile, sprijateljile. I osetile da su uradile nešto dobro za sebe. I par njih smo našli nešto što je isto, eto... Meni je, na primjer, ja sam imala operaciju ranice, bilo je kao predkancerogeno stanje. Ja se sećam, meni se to desilo sa 20 i nešto godina, da nisam imala pojma ni o čemu, šta se dešava, šta je HPV. I onda kako sam krenula pričam o tome, samo znaš, krenula žena, drugarice moje, kao je i ja ovo, je i ja ono. I to je jako rasprostranjeno, ali i dalje je ta stigma neka prisutna. Znaš, da se o tome ne govori, da je to sramota i... Eto, dokle stigma može zapravo da dovede. Pa da, to je i to i stigma, i jednostavno žene ne znaju dovoljno, o tome se ne priča dovoljno. HPV vakcina je nešto što u svetu, sad kažem, u svetu ispada kao da je svet uvek bolji od nas. Ja sam prva ta koja nisam, ono, kao u Americi se bolje, apsolutno ne. Ali HPV vakcina je nešto što, kao što i sama znaš, je vrlo normalna stvar, kao vakcina protiv gripa, kao vakcina koju dobijemo kao mali. To je vakcina koju devojke treba da dobiju pre prvog seksualnog odnosa, tada najviše funkcioniše. Ali ti možeš sa 40 godina da uzmeš HPV vakcinu. Isto će imati efekat toliko koliko da, ne, kao... Da, najbolje da se u ovom preporučenom... Da. Ali HPV vakcine definitivno je jedna od tematika kojima ja želim da se bavi mnogo dublje i više, kada malo podignemo svest prvo o pregledima, o raku grlića materice, o tome koliko je on prisutan i koliko je opasan, zato što ti možeš bukvalno da umireš da ti se cijelo telo raspada od raka koji je već metastazirao, počevši od raka grlića materice, da nemaš ni jedan simptom. Ništa. Da, to je najopasnije. Da, obično kod raka grlića materice, kada krenu simptomi, već je prekasno. Što je stvarno strašno, jer ti možeš zaista da najnormalnije funkcionišeš godinama. Zato je toliko bitno pregledati. Sa jednom u dve godine je neki prosek koliko preporučuju. Sad to kad kažeš, ja na primjer koliko sam se bavila ovom temom, saznala sam da
Naprimjer, često žene iz malih sredina i sa sela nemaju, na primjer, domove zdravlja u svom okruženju. Pa je njima, na primjer, problematično. Njima treba teška logistika da bi otišla uopšte do bolnice, jer imaju, na primjer, celo domaćinstvo kome brinu decu koje nemaju kome da ostave. I sad možda bi na sistemskom nivou trebalo o tome malo da se razmisli, da se njima nekako približi, da budu mobilniji ti pregledi, ne znam ja na koji način, ali da se na nivou države nešto osmisli. Da. Isto mislim da bi trebalo, tvoja kampanja je sjajna i da ona prerastu u nešto veliko, da se dakle isto na nivou institucija i svega žene motivišu da odu na pregled, jer očigledno je to problem čim smo, ja mislim da smo drugi u Evropi po smrtnosti raka grlića materice. Mislim, užasno je stvarno, tipa kod nas je 7%, u Finskoj je 0,02%. Mislim, to su ogromne razlike, kako da vam kažem, da vam kažem, da ti kažem, ne znam što ti imam percijeno, ali većite. Odjedno smo fine, ali to su neke, to ne možemo da zanemarimo te stvari. Ja sam počela da radim sada, evo, pre par dana smo imali event veliki u saradnji sa Ujedinjenim nacijama, sa njihovom kancelarijom u Srbiji za žene. To je bio prvi put da oni rade nešto vezano za medicinu, znači nešto vezano za zdravstvo, jer obično se bave nekim drugim stvarima, ravnopravnost žena i tako to, nasilje. Tako da, to je samo prvi korak, a jedna definitivno ciljeva nam je da radimo i to da možda neki mobilni kombi pregledi. Da, to je bilo pre i priče i onda mislim da se nešto, ili je to bilo sad za screening dojkića, mislim slično je. Slična je problematika sa tim ženama koje su u nekim ruralnim područjima. Da. Ali, mislim, poenta je, činjenica je da i žene iz gradova slabo odlaze na pregled. Da i svakako i na njihovoj motivaciji treba raditi. Jeste, i postoji jedna velika grupa žena koja se potpuno zapostavi ne samo pregled raka grlića materice, već svega, ali ovo je jako posebno zato što žene, recimo, između tako od 50 godina nadalje. Znači, žene koje se porode možda drugi put, koje jednostavno misle, pa sad sam izrađala decu, više ne moram da imam ginekologa, potpuno zaborave na taj segment, možda nisu nešto seksualno aktivne, jednostavno imaju neke druge prioritete u životu i potpuno zapostave taj deo zdravlja, možda idu na neke druge preglede, ali jednostavno nemaju taj običaj da idu kod ginekologa. I oni su isto jedna jako rizična grupa i tu ima jako puno oboljenja. Mislim da je jako važno da pričamo, sad stalno se pominje ovde kod nas, a verujem i u Americi, taj koncept brige o sebi, znaš, koriste ga i različite firme i brendovi. Sad se to samo brini o sebi i ne znam na koje načine, a mislim da je važno da percipiramo šta zapravo podrazumeva i šta znači suštinski brinuti o sebi, a po meni to jeste kao briga o svom zdravlju i odlazak na te preglede. Ne znam kako ti vidiš taj koncept i šta je za tebe briga o sebi, kako ti to razumeš? Pa ja to vidim kao neki ono koncept 360 stepeni, znači brineš o tome da, koliko brineš o tome da lepo izgledaš, toliko brineš i o tome da se mentalno dobro osjećaš i da si fizički da se dobro osjećaš i da si zdrav. Po meni je to sve nekako zajedno, ali jako ne podržavam to kad neko isključivo se bavi svojim spoljašnjim izgledom, a zanemari ne samo zdravlje, nego i neko mentalno zdravlje, znači ne samo fizičko, nego i to neko i neki napredak. I po meni brinuti o sebi znači sesti, pročitati knjigu, možda isključiti telefon na par sati, možda otići u šetnju, u prirodu, mislim, ima raznih tih faktora po meni. Šta tebi najviše prija da radiš za sebe? Ja vežbam, ja sam luda za vežbanjem, ja vežbam svaki dan, psihički mi je to jako prija, uopšte nevezano za to kako izgledam ili ne izgledam, i meni je to neka moja terapija, neka aktivna, ta neka aktivnost, znači meni treba sat vremena dnevno da se ja dobro iskačem ili neka vrsta fizičke aktivnosti, nešto što me fizički, to mene jako ispunjava, i onda sam nekako posle toga mi je mozak mnogo, sve mi mnogo nekako jasnije i mogu da se fokusiram na sve ostalo. Meni je to neki, eto, da, fizička vežba je jedan vid psihoterapije. Za mene zaista jeste. Valjda zato što sam se ceo život bavila sportom, pa onda nekako sam navikla da imam taj deo dana kada radim nešto tako, ali postoji luksuz
za mene, sad, znaš i ti sa malim detetom, postoje luksus da sednem, i da čitam knjigu. Mm. Ili čak i da legnem pred spavanje, to traje bukvalno pola strane, ja sam gotova, ja već spavam. Sad više ne mogu ni da, moram da nađem moment kada mogu da čitam knjigu. Obično je to nešto kada putujem, a hvala Bogu puno putujem. Pa onda da, ja obožavam putovanje, da. Znači samo čekam ono, da neki let ili autobus, bilo šta, ono, da budem sama sa svojim mislima, da. I to su ono trenuci u kojima baš uživam. Da. Ali nekad šta mi se dešava, da od silnog pritiska da uživam jer sam sama, jer je sad taj trenutak koji treba da iskoristim, ja ne mogu da se opustim. Znaš, nego krene neka anksioznost i uopšte ne mogu da, tipa ne znam, bila sam na nekom poslovnom putovanju i sama sam u hotelskoj sobi, u ogromnom krevetu, puna kada, mogu da uživam i ja nisam mogla zaspim celu noć. Od pritiska da uživam. Znači, strašno. Ne znam da li se to dešavalo, ne želim. Da. Ne, znam tačno. To ja mislim da, to je kad imaš malo dete, onda mislim da je to, da nekako, tačno znam, skoro da imaš grižu savesti što ti je to, što si sami što uživaš. Da. A i ta griža savesti je isto tema za sebe. Ne znam kako se s njom boriš i da li je imaš. Misliš u smislu pa kad sam bez deteta sad, pa da. Pa ja zbog mog posla često sam, ne često, ali jednom do pol godišnje budem bez deteta, čak i po ovog proleća sam bila mesec dana bez ćerke. Ali to je vrsta mog posla. Ja onda recimo možda ne vidim mesec dana, zato ostalih 11 meseci sam i potpuno posvećena i nekako nađem neki... Pa da, neki, balans i neki način. Neki balans, jednostavno sam svesna vrste mog posla. Ali gledam da nju uvek držim u nekoj rutini i bitnije mi je da je ona dobra i da ona ima svoju rutinu, nego da meni je možda teže ako sam bez nje, ali ja znam da je njoj bolje ako ima svoju rutinu, ako ide u svoju školicu, ako ima svoje drugari s kome se igra posle podne, nego da ja nju dovlačim na drugi kraj sveta, da. S razlikom u vremenu, s nekim drugim možda za neko kratko vreme. Ako je neki duži period, onda naravno ima smisla. Mislim da je u svemu tome i uloga partnera jako važna i jako mi je zanimljivo... Negde, u nekom intervju sam gledala da te neko pitao to kako si izabrala čoveka svog života i bukvalno sam zapisala odgovor koliko mi je bilo genijalno, da si ti rekla da ti svaki dan biraš da to bude taj čovek tog života. Dakle, to nije tad jednom, nego bukvalno svaki dan. Koliko ti je tu bitna ta partnerska podrška i koliko misliš da je ta ravnopravnost u roditeljstvu važna zapravo? Pa da, meni je to... Sad tu otvaram neku popolno novu temu, ali i dalje čujem nekad u Srbiji da mi neke drugarice kažu kao ja, kao moj muž, on ne menja pelene, on, mislim, meni to, ja sam odrasla s ocem koji se bavio sa mnom isto kao i mama, mislim, isto, apsolutno ravnopravno, i meni je to neki, popolno ne mogu da razumem to, kao što mi je strašno, i to niko mi nikad neće objasniti zašto je to tako, da ti u Srbiji ne možeš kao otac da prisustvuješ porođaju. Znači, ja to ne mogu da shvatim, da tvoja žena, ti rađa dete, umire od bolova, jer znaš i sama, to je, to muškarci ne mogu da zamisle koliko je to. Da, baš sam u prethodnom serijalu pričala o tome koliko je to zapravo strašno. Da, imali ste sad tu tematiku, to je zaista jedno traumatično iskustvo, gde god da si na svetu, i sad naravno ima žena koja ima je lakše, koja ima je teže, duže traje, kraće traje, nebitno, ali to je jedno traumatično iskustvo. Da ti... žena, rađaš to dete, umireš, a da tvoj muškarac negde tamo pravi žurku, cepaj mu majicu da, i napija se. Da, u kafanči. Meni to, mislim, ali nisu krivi muškarci, jednostavno šta će oni da rade jedni? Oni ne mogu da budu tamo sa tobom. Meni je to, znači, veruj mi, ja to ne mogu zamislim. Ja mislim... Ovde se u jeziku koristi, znaš, to često vidiš kakva je situacija u tim nekim kolokvijalnim izrazima, znaš, kako se koriste. Sad žene pričaju, pa da, pa on meni, kao blago tebi tvoj muž pomaže. Znaš, to nije pomoć, to je kao ravnopravno učedništvo, on meni ne pomaže, to nije moje, to je naše, to je nešto tako kao je. U čemu treba kao zajedno da učestvujem. Da, to je, meni je to popuno onako, mislim, ne kažem, neću da generalizujem, nisu svi muškarci takvi, ali to je nekako i u društvu ta neka ideja da eto, kao žena treba da se bavi detetom, a da muškarac kao može da, ako pomogne, on je kao super, mislim, to mi je onako baš uvijek bilo jako čudno, valjda to što sam ja odrasla sa ocem koji je bio tu jednako kao i majka, a to da biram partnera, da svaki dan se govori kako je taj jedan čovjek mog života, mislim da je to nešto što ljudi nekako, ne znam, možda se ili udaju ili su u nekoj dugoj vezi, nekako shvataš
te ljude sa kojima si uzimaš ih zdravo za gotovo, kao ok, mi smo sad u braku, mi smo sad u porodici. Na tome treba konstantno, da ne kažem svakodnevno, da se radi. Na svakoj vezi, na drugarstvu, na ljubavnoj vezi, pogotovo kad krenu deca i to. Mislim, to se samo dodatno komplikuje vezu. Ja zaista svaki dan sebe zapitam, ok, danas smo rešili smo da budemo u ovome, zajedno smo u ovome, radimo na tome, oboje želimo to, jer nekako mi je to normalno. Mislim, ne bih voljela da nekad sve to uzme zdravo za gotovo. Da, pa mislim da je to zdravo odnos prema vezi i da zapravo da jeste problem što ovde gomila žena zapravo ostaje u nekim lošim brakovima zato što kao shvata fatalno to, kao to je to. Da. U braku sam i to je do kraja sad tako. Imala si čak još jednu izjavu koja mi isto bila sjajna, kao nisam se, u braku sam ništa me nije promenio, jer su kao izjave kao ja od kad sam se udala, ne znam nije šta, kao to je kao papir, neka vrsta zajednice kao na papiru, ali ovde to potpuno i dalje ima neko shvatanje. Mislim da mnogo žena ovde ostaje u lošim brakovima, znaš da je ovde stopa nasilja, žene najviše stradaju u svojim partnerskim zajednicama, što da. Je jako strašno. Jeste, to je strašno, ja znam to kad sam radila sa tom organizacijom, Pangea se zove, u da, Italiji. Da, šta si radila, tačno? Da. Oni se bave, oni pomažu ženama koje su žrtve nasilja, najviše, oni su iz Italije, ali najviše rade u Afganistanu i Indiji, i u Italiji jako puno, i mislim, u jednom Afganistanu očekuješ da je to tako, s obzirom da su žene tamo potpuno jedna niža rasa, mislim, tamo ne možeš da gledaš u oči muškarce, hodaš u onim burkama, to je stvarno jedna druga dimenzija, to dok ne vidiš ne možeš ni da poveriš da je tako, ali onda vidiš, gledam te brojeve i u Italiji recimo i sličan broj procena žena koje su pretrpele nasilje u porodici kao i u jednom Afganistanu, što je zaista zapanjujuće s tim što se to, o tome manje priča. Žene se toga stide, teško je to. Mislim, ja to razumem. I nije to samo u Srbiji, ni samo u Italiji, to je na svetskom nivou onako jedna ozbiljna stvar. Da li je to fizičko nasilje, da li je to mentalno nasilje, imaš Me Too, jel, pokret, to je sad to neko seksualno, jel? To je dosta pomoglo, ali to nije ni, to je samo onako, samo ono malo, taj breg, malo smo ga onako, malo smo tu nešto... Jeste, ali mislim da je malo hrabre žene ipak da progovore i da ne ćute i da nisu same u nekim svojim iskustvima da. I da je zato značilo dosta, naročito ovde u Srbiji, posle toga se baš dosta nekih talasa progovaranja iz različitih sfera, da li to akušersko nasilje što smo obrađivali u prethodnom serijalu, bilo je, mislim, različitih slučajeva. Bio je taj hashtag nisam prijavila gde su žene, stvarno su se ohrabrile i vidiš kako jedna progovori, odmah se neka druga osnaži, ali zato ja mislim i važna ta ženska solidarnost i mislim da treba da je negujemo. Jeste, kako da ne, to je, mislim, to i opet se vraćamo na to neko ulivanje hrabrosti u svemu, neko treba nešto da pokrene da bi se onda probudila ta neka svest i da bi se o tome pričalo i ja sam nekako odvek bila taj lik od koga su sve drugarice, čak i drugo više da se nekako jada i tako da nekako uvek sam, čak i ljude koje ne poznajem jako dobro, uvek mi nekako otvore nekako svoje srce i kažu mi sve i svašta i nekako ja baš imam taj neki, nije to ni empatija, to je više neku svest da svi mi imamo nešto što nas je u nekom momentu života, neku traumu, nešto što bi možda o tome i pričali da neko to pokrene. Tako da zaista verujemo to da treba pričati o svemu tome. Šta planiraš dalje? Da li snimaš nešto novo? I ono što želim te pitam, šta bi želela da snimiš? Sada ima neka uloga neke žene, kakvu priželjkuješ ulogu, kakvu ženu bi volela da igraš? Ja volim volim da igram neku zloću. Iskreno? Da, pa to je ali jako... meni je to najinteresantnije, mislim da, to su najkompleksniji likovi. To su jako, jako kompleksni likovi, jako su zanimljivi i za igranje i za, izbegavam da igram nečiju devojku, nečiju ženu, nečiju ljubavnicu. Naravno može, ali ukoliko taj karakter, ta uloga, taj lik ima tri dimenzije, mislim ako ima dubinu, ako ima neku priču iza sebe, ako ima razlog zašto je to tako, a da budem samo neki ukras na nečijoj jelci, to mi nije baš, to mi više nije zanimljivo. Da, tako da ali tražim... malo se prevazila, začini mi se pa, tim modelom. Da, ima. Ne, mislim, još uvek to nije kao, i dalje su te uloge i prisutne i žene se koriste kao asesuari muškim tim glavnim likovima, ali imamo super neke primere u filmskom industriji. Jel bi više volala film ili seriju?
To mi je popuno sve. To je sad, mislim, tako postalo nekako... Da, ovaj, isto malo. Da, ako pričamo u Srbiji, to je postalo isto, jer se od svih filmova prave serije obrnuto. To je sad neki trend u Srbiji. A u Americi, s druge strane, su televizijske serije postale mnogo kvalitetnije nego filmovi, kao što, mislim, sigurno si primetila. Tako da, moj neki san je da dobijem neku ozbiljniju ulogu u nekoj američkoj seriji. A ako pričamo o srpskom tržištu, tu bih jako volila da igram u nekom filmu ili u seriji, da sam nekoj drami. Mislim da to nisam još radila u Srbiji. Glumila sam u filmu Prokleti pas, koji je bio onako jedna akcija, simpatična akcija, gde sam više u nekim situacijama čudnim, ali lik kao lik nije nešto jako, nije jako dramatičan. Tako da bih voljela da gledamo neku drame, nakon onako ozbiljnom projektu. Vidjet ćemo. Voljela bih da radim s nekim mladim režiserima. Imamo jako puno talentovanih mladih režisera. Problem je što jako teško dobiti pare za filmove. Nekako to je taj neki catch 22, odnosno, kako se to kod nas kaže, začarani krug, kada ja sad sam postala jedan od onih ljudi, znaš, oni koji žive na stranstvu, pa kao ne mogu da se sete nečega na srpskom. Kao kažu. A ja stvarno nekad zabogujem, zato što pričam konstantno i na italijanskom i na srpskom i na engleskom, i nekad ne mogu setim reći ni na jednom jeziku. Bukvalno ovako kao, samo... Kako se to gaš? Da, kako se... Šta je to uopšte? začarani krug sam htjela da kažem. Da nekako moraš da imaš iskustva da bi imao neki kao kredibilitet, da bi dobio pare za neki projekat, a da bi dobio iskustvo moraš da imaš pare da bi... I tako nekako, to je onako dosta jedan... da ponovim, začarani krug. Tako da, volela bih tako sa nekim mlađim rediteljima da radim na nečemu zanimljivom, modernom, novom. Da, kako funkcioniš u castinzi sad? To sam htela zapravo da te pitam. Da li je važno gde si ili sad kao šalješ te svoje snimke, ili, pošto sam čula da se sad većina stvari kao odvija online i da bukvalno ako želiš da glumiš u filmu koji se snima ne znam gde, ne moraš nužno da budeš u tom mestu. Kako se to sve ide? Pa da, to je posle, tokom COVID-a i sad od kada se to sve završilo, postalo sve vrlo online. U Americi je to oduvek bilo dosta online. Recimo, ako se casting radi u New Yorku, ti si u LA-u, nećeš leteti u New York, nego ćeš snimiti tape, i to je onako vrlo normalno. U Italiji, recimo, i to je dosta staromodno u smislu da oni moraju da te vide. Ja sam x puta letela iz Los Angelesa za Rim samo zbog audicije i vraćala se nazad, pošto oni, recimo, to nisu još uvijek u tom fazonu. U Srbiji je, mislim, pola-pola. Ja sam audiciju za Papadio radila uživo, bila sam igrom slučaja u Srbiji, baš to u februaru kada sam radila. Kada je kampanja započet. Da, kada sam bila tu zbog kampanje. Ja lično više volim uživo da radim audicije i kad radim te self-tapes, kada snimam audicije, ja ih tretiram kao da su uživo audicije. Radim maksimum 2 take-a, apsolutno sam pripremljena, ne varam, nemam izlepljene neke tekste. Čekaj, tu se bukvalno staviš kameru i dobiješ neki zadatak ili ulogu i ti sam u sebe snimiš. Pa nisi sam, moraš da imaš nekog ko ti čita drugu ulogu i druge uloge, osim ako je neki monolog, onda možeš i sam. Ali to je problem što onda nastaje da ti više nisi glumac, ti si onda, ti radiš i svetlo, radiš rasvetu, radiš zvuk, ti si neka vrsta reditelja, ti to sve nekako moraš da osmisliš uglavnom vrlo kratkom vremenskom roku i onda ne možeš 100% da se fokusiraš na glumu. Dok kad odeš uživo na audiciju, ti se pojaviš, odradiš šta si planirao da odradiš i izađeš. Ne moraš da edituješ, da šalješ, da se oko toga svega zamajavaš, ali to je sad postalo jednostavno, svi su se snalazili tokom COVID-a, tako da ja sam neke poslove dobila preko self-tapes. Često mi se dešava da sam, recimo, u Los Angelesu, se projekat snima u Budimpešti, pa onda ja kažem, ja sam inače u Beogradu trenutno, kako oni znaju da sam ja? Mislim, ili obrnuto sam u Beogradu, kažem, baš sam sad u Los Angelesu. Tako da, s neke strane je postalo bolje, zato što zaista, kao što si ti rekla, ne moraš da budeš... Da, dostupnije su ti neke uloge, ali opet nemaš tu emociju koju možeš da preneseš uživo. Da li postoji neki reditelj ili rediteljke koje posebno voliš i da bi voljela da se nađeš u njihovom senzibilitetu filmskom? Pa evo, ja sam imala sad priliku da radim sa Bobom Slobodankom Radun, koja je Novosađanka kao ja, koja živi u Pragu već godinama, i ona je radila svih 15 epizoda serije Papadija i to je bilo jedno divno iskustvo. Pre svega raditi seriju s nekim ko sa istim rediteljem za sve epizode je onako jedan luksus, to se u suštini ne radi, tako da je to bilo divno. A drugo, em je žensko, em je Novosađanka. Nije mi pomagalo što se tiče akcenta, baš da ona se vrijeme priča na novosadskom akcentu, ali bilo je uživanje raditi sa njom.
Pa sad ne znam ti kažem baš, on, ne bih sad da sad kažem jedno ime, a ima ih sigurno 10, ali ovaj, ima definitivno ljudi koji možda ne viđamo svaki dan, koji su i takako talentovani, a jednostavno treba i možda neka odskočna daska ili neki autorski film ili tako nešto. Nina, hvala ti na ovom razgovoru. Volim bih za kraj sad da pošaljemo neku poruku koja ima veze i sa osnaživanjem devojčica i sa tvojom kampanjom, jer nekako zapravo jeste to ista stvar, ja mislim, a to je da, dakle, brinemo o sebi, da sledimo neke svoje putanje željene i da ostvarujemo svoje ciljeve i da se hvatamo za svoje zvezde vodilje. Šta bi ti rekla, šta bi izdvojila kao nešto što misliš da je ključno za samopouzdanje i možda da, eto, nekako motivišemo žene i da se pregledaju i da slušaju sebe i da rade što žele. To je jako puno poruka u jednoj. Evo, sve sam vam ja rekla. Sve si rekla. Pa, mislim da je vrlo jednostavno. Slušajte sebe i šta vi želite da radite u životu i nekako posvetite se tome. Znači, samo puno, neki plan kako doći od tačke A do tačke B mora da postoji. Ne možeš samo da sanjariš u nečem pa te se desi. A ne moraš da budeš ni najpametnija, ni najlepša, ni najbolja, ni ništa tako da bi ostvarila svoje snove. Moraš da jednostavno da veruješ u sebe i da ti daš najbolje od sebe što ti možeš. Sve ostalo će se nekako desiti ili se neće desiti, pa ćeš naći neki drugi način kako dođeš do tog istog cilja. Moramo malo da razmišljamo van jedne kutije i da nađemo neke kreativnije načine. To govorim vezano za neke snove, karijeru i tako to. A što se tiče pregleda, vrlo jednostavno. Idete, pregledate se. Ti ćeš da nastaviš da se baviš ovom kampanjem. Da, definitivno. Tu će se naravno sad nadograditi te neke HPV vakcine, pričat ćemo o tim screeningima. To je isto važno jer su postale dostupne i mislim da mogu da se dobiju u okviru javnog zdravstva, tako da mislim da je važno da se i o njima priča. Jest, do nekih godina. Da, posle da. Nekih godina više ne mogu, nažalost, i nisu jeftine. To je isto jedan od problema, ali dobro, polako ćemo pričati o tome. Ja naravno sve ovo radim u nekom svom malom mikrokosmosu, mislim, nisam deo nikakve organizacije da mogu da nešto, ja sad nisam ministar zdravlja ili tako nešto, da ja ali sad, mislim da je niti sam lekar. Ono što si rekla baš dok smo pričale, dakle, ako si uticala na jednu ženu da ode na pregled, to je već uspeh. Ja mislim, ako ja mogu da utičem na jednu ženu, možeš i ti, može bilo ko, svako od nas može da utiče na jednu osobu i samim tim se stvara taj neki snowball efekt koji može da zaista puno pomogne puno žena. Hvala ti puno na razgovoru još jednom. Hvala vama koji ste odslušali razgovor do kraja. I ništa, mali pitanje, kada ste posljednji put bili na pregledu i kada ste posljednji put uradili papa test, možda je to sad pravi trenutak za to. Pratite Tampon zonu i sledeće nedelje.